opet si ti na telefonu. Ma daj, nemoj sad i ti. Pa dobro, samo kažem. Barem šifru bi trebala promijeniti. Lana 1, 2, 3 nije baš genijalno. Koga briga, Maja, šta će me neko hakova, pa nisam državna agencija. Gdje si Maja? Yes. Šta im? Opet Instagram, ja? Ne, ovaj put prodajem državni Ne taj. vjeruješ, Boga, trebaš malo tu. Ma, ozbiljno, Lana, pa danas je lakše provaliti u nečiji profil nego naučit lekcije. Hajde, Pa stvarno ti opustite još se. je pregovor. Vas dvoje, neće se ništa desiti. Mi samo kažemo. Samo govori. Koliko je sati? Treba zvoniti. Ajde, sad ćemo na čas. Hajde, vidimo se malo. Hajde, čao. Ko si sad, pa ti? Glupi bak, opet malo glava. Ćao, vidimo se. Pali moje svjetlo da te vidim ponovo. Odvedi me na mjesto koje nudi odgovor. I samo jedan osmijeh tvoj mi vrati napokon uspomene. Osloni se na mene, čuvam te ko dijamant. I jednom kada krenem, znaš da neću nikad stat. Svi radili su greške, radio sam ih i ja. Nema veze, ne. Ja ne znam šta je nam djevojčica objavila, neku sliku, neki video. Čuo sam. To sam i ja dosta stvari o njoj. Ono je stvarno odvratno je, odvratno. Znam kako je nije sramota. Ej, Jess, Ćao, Lana. šta je ovo što svi bulje u mene? Lana, zar nisi vidjela svoj profil? Šta, čekaj da vidim. Šta s mojim profilom? Ja to nisam objavila. Lana, šta se dešava? Druže, nemoj da... Šta o čemu pričam? Nemoj da glumiš. Pisala si mi da raskidamo i drugima slala poruke od mene. Nisam ja punim. Nemoj da lažeš. Stvarno nisam. Boga. Ne znam stvarno šta je bilo bolano. Ušao mi neko na profilu i odjednom se neke objave pojavile koje nisam ja objavila. Evo da ti pokažem. Stvarno, pa kako baš te? Možda stvarno nešto kriješ. Pa sve je put se na miru. Dobar dan. Dobar dan. Šta je bilo? U velikom sam problemu. Ne znam šta da radim. Ajde sedi. Neko mi je ušao na Instagram profil. Jesi koristila istu šifru svuda? Da. A jesi kliknula na neki sumnjiv link? Jesam, neko mi je poslao poruku s nekim linkom da pogledam i onda sam ušla i bila je to neka login stranica. Ukucala sam svoj username i šifru i onda ne znam šta se dogodilo, sve je u haosu. Klasična krađa identiteta.
Ova metoda hakovanja naziva se phishing ili pecanje. Neko napravi lažnu login stranicu i preko nje skuplja podatke. Moramo prijaviti i resetirati nalog. Jesi dobro? Nisam. Sva prijateljstva koja sam gradila, otišla se ispred jednog klika. Da ne brini se, ja sam uvijek tu za tebe. Hvala. Lana, čekaj. Šta je bilo sad? Izvini, pričao sam s profesorcom informatike i objasnila mi je kako to funkcioniše. Žao mi je. Hoćeš mi oprostiti? Hoću. Ja bi Izvini. mogla sve to spriječiti da sam bila oprezna. Oba dva smo pogriješili. Izvini, žao mi je. Hakovanje profila nije samo neugodnost, već može ozbiljno uništiti vaša prijateljstva, reputaciju, pa čak i budućnost. Zapamtite da nikada ne dijelite svoje lozinke, da uvijek koristite jaku i sigurnu lozinku i da ne klikćete na sumnjive linkove. Vi kontrolišete vašu sigurnost.